U Niškom domu zdravlja u nedelju 15. oktobra moći će da se obave preventivni ginekološki pregledi u periodu od 8 do 16 sati, ali direktor ove zdravstvene ustanove, dr. Milorad Jerkan, kaže da će lekari ostati i duže, ukoliko za tim bude potrebe. Radit će se opšti ginekološki pregledi, a u dogovoru sa načelnikom Dušanom Simićem dogovoreno je da ako ima potrebe da se uradi dopunski neki ultrazvuk, ako je nešto indikovano, eventualno da se uradi neka kolposkopija, eventualno još i da se nešto uradi koje je potrebno. Načelnik službe za zdravstvenu zaštitu žena, dr. Dušan Simić, ističe da na pregled može da dođe bilo ko, ali je najpre pozvao one pacijentkinje koje nemaju knjižice i nisu zdravstveno osigurane. On opominje da i pored dosadašnjih poziva doma zdravlja na preventivne preglede, na koje i bez knjižice žene mogu da dođu svakodnevno, odziv nije bio dovoljan. U službi za zdravstvenu zaštitu žena u prostoriji broj 55 svakog radnog dana osobe koje nemaju zdravstveno osiguranje, nemaju izabranog ginekologa i faktički nemaju zdravstveni karton, mogu s identifikacionim dokumentom, kao što su direktori pomenuli, znači lična karta ili pasoš, da dođu i da daju bris na Papa Nikolao. U početku, odnosno svake godine, kada postoji neka strogo definisana akcija za prevenciju oboljevanja donjeg genitalnog trakta, kada mi ponovimo ovaj apel, u nekoliko narednih dana ima interesenata. Nakon toga zaista praktično se niko ne javlja. Istog dana i Klinički centar Niš otvara vrata svim građanima. Tamo će se preventivni pregledi obavljati u internističkim ambulantama, kaže direktor profesor dr. Zoran Ardovanović. Pregledi urološki uz kontrolu PSA i pregledi, znači ultrazvuk abdomena uz konsultaciju i kontrolu gastroenterologa biće obavljeni u internističkim ambulantama Kliničkog centra u istom onom prostoru gde je prošli put bila akcija, znači merenja pritiska, nivoa šećera u krvi i EKG. Ukoliko se nešto ozbiljnije bude dijagnostifikovalo kod pacijenata, lekari će ih istog dana slati u dom zdravlja po uput. Isto tako će iz doma zdravlja, u zavisnosti od toga kakvi su rezultati, biti poslati u Klinički centar Niš na dalje preglede. Ovo je, ocenjuju predstavnici dve zdravstvene ustanove, primer nastavka uspešne saradnje na zdravstvenoj zaštiti građana.